San da proputuje neviđene destinacije počeo je da se ostvaruje mladom Austrijancu koji je za putovanje napravio nesvakidašnje vozilo na tri točka, spakovao najnužniji instrument i psa. Na putu do Uzbekistana, gde mu je cilj, zatekli smo ga u centru našeg grada. Sreo sam prijatne ljude. Volim da putujem, upoznajem nova lica i vidim nove predele. Sve je to interesantno. Kuću na tri točka, kako je rekao, napravio je sam. Ideja o putu se rodila posle okončanja muzičke akademije. Kao dečak sam želeo da upravo tamo putujem, u zemlju kojom sam fasciniran. Nekoliko godina sam se pripremao za to. U muziciranju ovog mladog čoveka imali su prilike da uživaju svi koji su u toku pre podneva prošli kroz centar grada. Sledeće godine, kako nam je rekao, dolazi sigurno na festival uličnih svirača.